dragi Strmčani, dragi Sjeverinci, dragi Pribojci, dragi naši gosti iz Mrčajevaca, Kragujevca i sveta. Dobro ste došli na ovo porodično druženje. Dobrodošli na planinu Javorje. Bolje vas našli. Dobrodošli u Strmac na planini Javorje. Danas je tragom svojih sećanja koje nosi u srcu doveo čovek koji nije rođen u Strmcu, ali koji Strmac voli najmanje kao što ga mi svi volimo koji smo odavde. Zavičaj mojih sinova. Čovek koji je svoju ravnicu zamenio za ova brda. Prelepu Šumadiju, za našu prelepu planinu. Čovek koji je ostavio civilizaciju i došao u tadašnju zabit da upravo krči put civilizaciji, da pravi puteve, da obavlja elektrifikaciju ovih sela, da obavlja, da dovede prvi telefonski signal ovde u Strmac, da obrazuje ljude, da Priboju donese prvi put u istoriji i za sada jedini najlepšu seosku školu u Srbiji i zvanje najdraži učitelj. Ovo su sve bili dobri aplauzi, ali pozivam vas da jednim gromoglasnim aplauzom pozdravimo legendu ovog kraja i Srbije, Radovana Rala Jovanovića. Ja znam da bi ovaj aplauz mogao da traje u nedogled, jer nas je Radovan sve zadužio i ovaj kraj posebno, ali ipak preći ćemo na ono zbog čega smo danas tu. Jer najbolje kakav je Radovan čovek govori i današnje naše druženje. Sa svojom porodicom došao je upravo ovde gde su njegovi odgajani sinovi i kojima je, bez obzira što su to danas, kako tamo stoji u nekom pasusu, odrasli i uspešni ljudi, što imaju svoj zavičaj za zavičaj, kako to Radovan kaže, broje samo Strmac. I poseban pozdrav za Duška i Rada i njihovu porodicu. Radovan je kao domaćin i ugledan čovek, kao profesionalac, pre 50 i više godina došao ovaj kraj da bude lučonoša civilizacije, obrazovanja i kulture. Ali došao je u selo domaćina, u kraj domaćina čestitih i vrednih goštaka, koji nisu imali sve ono što tada nisu imali, ali su imali čestitost, pravednost i onu ljudsku srdačnost. E danas se to takođe zadržalo do ovih dana, pa će vas u ime Strmčana, po našem običaju iz ovog kraja, uz čašicu rakije i zdravicu pozdraviti čuveni naš zdravičar Mirko Bugarin, učenik upravo ove škole. Izvolite. Pomozi Bože, veseli sreća. S prvom čašom i dobrijim glasom, još boljom srećom vas Božim blagoslovom, a za slave i proslave našeg zbora i našeg sabora i današnjeg našeg dana slavljenoga, gdje se sastajali, dobro radili, dobro stvarali, danas smo dobro učinili. Dobro došli sa svih strana da pozdravimo našeg direktora Radovana. Evo i ja ću podići ovu čašu da poželim srdačnu dobrodošlicu našem dobrom direktoru Rašu. Dobro došao Radovane, dobro došao direktore, dobro došao pedagože, dobro došao psihološe, dobro došao nastavniče, dobro došao odborniče, dobro došao predsjedniče, sve si nama Rašo bio dok si ovde boravio. Sve akcije ti sprovede, telefoni, vodu i struju do Strmca dovede, u zalog si sebe dao, s akcijom nisi stao, večernju si školu otvorio, nisi Strmac zatvorio, novu školu sagradio, sa nama od Javorja do Strmca uvijek zajedno put propravio. Ne libi se nikad rada, pozdravljam te Rašo sada. Neka bi Bog tebi, tvojoj porodici dao dobrog zdravlja, veselja, sreće i veselja ko Bog da. A i vi predstavnici naše opštine zdravom i veseli bili u ovoj godini sa asfaltom puta ka Javorju nastavili.
Tu. Rekreativnu školu u Srpcu osmislili, vrata turizma Javoriju škrinuli. Sam vam gospod na pomoći bio. Zdravujte mi se svi redom pod nebesom ovom gredom. Svi mi zdravo veseli bili. I dogodne ovde na nekom zajedničkom naše veselju u mučenicu pili, ako Bog da. Živeli, zdravujte mi se. A kada je negde 66. čini mi se godine popularnim čirom stigao do Rudog, do železničke stanice u Rudom, a onda u Fići ili nekom sličnom vozilu sa svojom suprugom Ljiljanom i ako se ne varam Radom u naručju od nekoliko meseci, a sa stvarima na konju kako se to nekada bilo osnovno prevozno sredstvo, neki od današnjih domaćina su se tek tada rodili. Kasnije, 71. godine, krenuli su u prvi razred kasnije najlepše škole u Srbiji. Na sreću, zahvaljujući Radovanu i njegovim saradnicima, oni su postali uspešni ljudi i dobri domaćini. Jedan od njih, Vujadin Radović, učenik ove škole, pozdravit će vas u ime organizatora. Izvolite, Vujadin. Kao učenik ove škole 71. godine sam jedan polaznika. Pozdravljam vas u moje lično ime, ime meštana Strmca, i zahvaljujem se porodici Jovanović, koja je posle 50 godina tu sa nama, koja nas okuplja. U ime naše da vam se zahvalim da dolazite u buduće, da se družimo, a našem direktoru Radovanu Jovanovića mnogo sreće i zdravlja u životu. Hvala. Još jedan naš današnji gost, kad je Radovan sa suprugom Ljiljanom došao u Strmac, nije bio rođen. Danas je na čelu Skupštine opštine Priboj. Uvaženi gost, Boris Mrdović. U ime lokalne samouprave, pozdravit će ljude koji su ostavili neizbrisiv trag u ovom kraju, ali u opštini Priboj. Izvolite. Dragi gosti, dragi Radovane, dragi moji sugrađani Strmčani, dragi prijatelji, ja vas pozdravljam naravno u ime lokalne samouprave, u ime opštine Priboj, naravno svih saradnika, pozdravljam vas i u ime predsjednika opštine. Ono što hoću da kažem i što me podsjeća 2018. godine kada smo otvarali česmu posvećenu Avdu i Radovanu, da je Radovan jedan od retkih ljudi koji je za života dobio jedno važno obeležje. Na ovom mestu posjetit ću se našeg pustinjaka cetinskog, koji kaže: blago tome kod ovijeka živi, imao se raštaj roditi. Vječna žublja, vječne pomrčine, niti dogori, niti svjetlost gubi. Lik i delo našeg učitelja Radovana gori još uvijek istom snagom, istom toplinom koju smo imali i pre mnogo godina kada je on bio ovde. Malo pre me podsjetilo da je ova peta decenija mature koju su Bugarin i mnogi meštani ovde dočekuju, jedna od najlepših matura i jedan najlepši poklon ovom kraju. Ono što posebno želim da se zahvalim porodici Jovanović, Radovanu, njegovim potomcima, što se sećaju Priboja, što ne zaboravljaju istinske prave vrednosti ove lepotice, jedne od najlepših škola u Srbiji 74. godine, što ne zaboravljaju prave vrednosti, što ne zaboravljaju prošlost i mesto odakle smo, jer ona društva koja zaboravljaju prošlost nemaju ni svoju budućnost. A naravno sve ono što radimo u ovim prethodnim godinama i ovo što ste pomenuli, put što je već i krenuo, 3 km urađeno, i ono što će tek da usledi, naravno i obnova ovog objekta ovde i za rekreativnu nastavu, ovaj velelepni prirodni prostor treba da budu deo i turističke ponude, deo snage ovog našeg kraja. I ja mislim da delite sa mnom mišljenje da se posljednjih godina Priboj obnavlja, da vraća snagu i energiju, a naravno to je sve pijetet i poštovanje svih ljudi koji su ovde ponikli, posebno ljudi koji su ostavili pečat i trag u vremenu kao što je Radovan i neki ljudi koji nisu danas sa nama i koji nisu živi. Ja se još jednom u ime lokalne samouprave zahvaljujem porodici Jovanović,
što se vraćaju, što se sećaju Priboja i naravno želim da poručim da su uvek dragi i rado viđeni gosti u našoj sredini i naravno da ćemo nastaviti sve tradicije, svo prijateljstvo koje su nekad ovde stvorili, da izgradimo, da budemo još jači i da budemo čušći prijatelji na dobrobit svih nas. Hvala vam još jednom, živjeli i za to došli. Hvala predsjedniku Skupštine opštine Priboj. Ja se nadam da ćemo uskoro biti u sličnim prilikama da ovde proslavljavamo slične rezultate rada lokalne samouprave. Radovan je ostavio neizbrisiv trag, ne samo ovde u Strmcu. Čućete kasnije i od njega gde je sve i živeo i radio. Jednostavno, kad se takav čovjek rodi, prosto ostavi trag gde god se nađe. Najveći njegov rezultat je upravo njegova porodica, ova desna ovde strana, njegovi sinovi i njihove unuke i unuci. To je ono zbog čega svi živimo. A kada su ga jedne prilike pitali da podnese izveštaj o svom radu, Radovan se, kaže, zamislio, ako je bio izuzetno elokventan čovek, i kaže, e pa ne mogu ja tako to lako. Ipak ću morati da napišem knjigu da bi vam poneo izveštaj o radu, jer sam puno toga i uradio. E zato je ovo delo upravo tu. Tragom sećanja kojim smo danas došli. Radovana Rala Jovanovića. I kako tamo stoji da se sećaju generacije onoga što je radio. A on je sve to ispričao svom unuku Stefanu. Stefan danas, valjda zbog ovih tropskih temperatura, nije mogao bude danas sa nama. Da je on nekada bio kao Rade i Duško ovde, znao bi da je ovde sveže, da ne bi morao baš da ide do mora. Ali eto, omladina nam je otišla na more, ali zato Stefan ima danas svoje ovde zamenike. Ima svoju sestru Valentinu, Duškovu i Ducovu čerku, koja će nam pročitati i reći samo par rečenica. Dobar dan svima. Moje poštovanje svima vama. Želim da vam se zahvalim što ste danas ovde u ovakvom broju i što ste uveličali svojim prisustvom jedan ovakav dan. Da vam se zahvalim u ime porodice Jovanović, što ste danas pokazali da Soća nije bio samo direktor, da je bio veliki i ostao veliki pedagog i psiholog, otac, sin, prijatelj, kolega i deda. I hvala vam svima što ste... Hvala vam svima što ste danas učinili da svima nama i mom dedi srce bude puno. Ralovom zaslugom na Strmcu se razvila osmorazredna nastava, a škola se pročula po uspešnom i vaspitno-obrazovnom radu i u njoj Radovan Rale Jovanović. Zahvaljujući tom uspehu bi proglašen najdražim učiteljem na saveznom nivou bivše SFRJ, a od prosvetnih organa Srbije oni škola dobili su zaslužna priznanja i nagrade. Pameću se stvara mir, prstima hljeb, a sloboda poštovanjem tuđeg mira i hljeba. Nauk mudrosti od čvrstih i čestitih karaktera ljudskih u porodici i od gorštaka sa tromeđe pomogli su Ralu da ga ne sapletu i ne svrnu životni zakorači na raskršćima. Svaki iznuđeni jek vraćao mu je dobrosputan odjek koji mu je stvarao zadovoljstvo upućujući ga da nastavi nesebično da radi za dobro tih siromašnih ljudi. Kaže se da drvo jede crva, muka čovjeka. Za celu deceniju mukotrpnog rada po Javorju, Ralovo stablo ni crvić nije načeo. Branio ga život i optimizam, ugledom predaka i snažnom ljubavlju prema porodici u tom nesrećnom svetu, lišenom do njegovog dolaska i rada mnogih zadovoljstava i radosti. Ako ga težak život nije u svemu dobro poučio, sigurno ga je usmerio da duboko prokopava u trezore duše, srca i uma, i doživlje na planini i da ih u danima penzionerskog života kao sećanje oživi i sniže na papir. Radovan Rale Jovanović ima razloga da se diči uspešno sačuvanim iz ponora svoga bića iskopanim sećanjima o životu na Javorju koje u spretnom šumadincu još odjekuju začudnim glasovima i vidicima. Ralova porodica, sadašnji šumadinci, čuvaće nepresušne emocije o Javorju i kroz Ralovo sećanje
dok će ga goštaci sa planine u dokolici pričati o istoriji svoga kraja, čije će najvrednije stranice činiti vreme i dela, obeležena i stvorena entuzijazmom Ralovim. Hvala svima. Evo vidite kakvi su Ralovi naslednici. Vidi se to na svakom koraku. A vidi se i po onim ljudima koji su ostali ovde i koji su vaspitavani u ovoj školi. Rale, kao što ste čuli, nije bio samo prosvetni radnik. Bio je aktivista, bio je inicijator, bio je pokretač mnogih akcija u selu. Bez njega se, bez Luče u selu, sve to ništa nije moglo uraditi. A kakav je Radovan bio, najbolje svedoče njegovi saradnici. Ljudi sa kojima je radio, na sreću danas ih imamo tu, koji će nam posvedočiti kakav je Radovan bio i kao direktor i kao inicijator. Učitelj u osnovnoj školi 25. maj u Strmcu, Radomir Janjušević. Želim da vas pozdravim sve. Ovde su danas, po mom viđenju, svi oni ljudi koji vole Strmac. A među njima najviše Strmac voli Radovan, jer je njemu posvetio i knjigu. Šta da vam pričam, od 70. godine mnogi od vas su bili učesnici Radovanovog rada ovde. Znamo kad smo počeli u zadružnom domu sa školom, pa kako smo gradili školu, ambulantu, kuhinju i tako dalje, to svi znate, da ne pričam o tom, ali se odlično sećam i njegovog pokojnog oca Milete, kad je došao ovde i divio mu se: Radovane, pobogu, brate, zar to možda uradiš? Ovde su vaspitavane generacije i mislim da su dobro vaspitavane i obrazovane, i drago mi je posebno kad danas vidim ovde ljude koji su završili ovde osnovnu školu. Ja želim samo još da kažem da smo izuzetno mnogo radili, složno radili, ali motor tog rada je bio Radovan. Pa recimo, pošumili smo stotine hektara šuma koje sad možete da vidite kad prolazite kroz Javor i ogromne smrče. A evo recimo ove ovde smrče su bile naše delo, a pogledajte ih sad, one su visoke po 50 metara. Pa smo opravljali put, telefon i sve ostale poslove. To nije samo obrazovni rad, nego vaspitni i navika za rad. I nisam čuo da je neko od učenika neki neradnik ili neki problematičan tip. Znači, svi su uspešni ljudi. Ono što želim još na kraju da kažem, Radovan je bio uvek budan i uvek spreman za neku akciju. A posebno je imao slobodu prema meni, pošto sam bio i najmlađi u kolektivu, kad idemo na akcije, pa djeca, ko djeca, malo zabušavaju, a on drekne: Janjuše, sunce ti Božije, šta ta djeca sjede tamo? I onda ja moram da skačem, da malo pojurim djecu i tako dalje. Moram da ispričam jedan vrlo interesantnu šalu, malo možda i neukusnu, ali hoću da ispričam. Pošto smo mi bili ogradili ovde dvorište školsko, a obično neko je iz sela tu uveče dođe, otvori kapiju i konji uđu, ovde bio stadion, trava i pasu. A tamo nam bilo cveće ispred škole, pa ugaze. A Radovan je to psovao i galamio, i do njega soba, ali okrenuta ovde gore prema parku, je bila Dragoševa. U jednom momentu noću, kaže Radovan, probudi se i čuje frkću konji. Ali, kaže, ja mislim da sanjam, pošto mi je to bila boljka da ih teram. Međutim, zora je negde bila, Radovan na prozor pogleda, boga mi, troje, četvoro konja na igralištu. On, pošto je uveče onako samo u majici lego, skoči kroz prozor, nije imao vremena na vrata, kamenje mali, konji ne umiju da uvarišu tamo kapiju. Ha, pokojna Ljilja, Bog da je prosti, kaže: Radovane, Radovane, nisi obučen. A Dragoš skoči, a kaže: vidi ga. To su neke dogodovštine, a onda je Radovan u knjizi
opisao sve što se dogodilo tu, to bi trebalo još ovako dve knjige. Ja vam se svima zahvaljujem što ste ovako zavičajno došli da pozdravite vašeg nekadašnjeg direktora u školi koja je u to vreme imala 270 redovnih đaka, 90 večernjaka, kad je ovde život bujao, kad je ovde bilo sve živo i puno. Međutim, danas je malo tuga kad vidimo da je ovako sve opustelo, da nema naroda, ali pošto ste tu, vi koji ste tu, ako ima kakav zavjet, ne dajte selo, vratite se selu, malo ga pomognite, nemojte baš zatvarati vrata, pomalo ih i otvarajte. Hvala vam. Evo, ovakve je Radovan stvarao i okupljao oko sebe. A jedan od onih koji je imao, ja bih rekao, i sreću da bude đak ove škole i da bude prvi mali maturant te prve generacije koja je nedavno proslavila i pola veka mature, je i Rizah, 71. godina, Rizah Čaušević, kao što ste čuli, stigao je iz Pazove. Hvala mu na tome. Poštovane kolege, komšije i prijatelji, sastali smo se ovde da ukažemo poštovanje čoveku koji je od prije 55 godina nesebično davao znanje, rad za nas i za ovaj kraj. Evo to čini i sad. Neumorno je radio da napiše knjigu i sačuva, zaborava ovaj kraj i sve što je doživio zajedno sa nama i pored nas. Malo je reči koje mogu da iskažu veličinu i delo ovoga čoveka. Mnogi su ovde dolazili i odlazili, učitelji i nastavnici, ali niko se nije toliko vezao za ovaj kraj i za ovaj narod. Mi smo svedoci početka. O životu, slobodno mogu da kažem, nismo znali ništa. Naši vidici su bili omeđeni Javorjenim Vučevicom i delom neba koga su ove dve planine omeđavale. Živeli smo u bajkama starih ljudi koji su uvek govorili živa istina, a istina je došla sa Radovanom Ralom Jovanovićem. Fudbal i fudbalski teren, odbojka, odbojkaški teren, košarka, košarkaški teren i drugi rekviziti za ostale sportske aktivnosti. Ekskurzija, prozor u svet, bilo je neverovatan doživljaj. U celom okrugu bilo je malo radioaparata, ali su građani slušali samo vijesti i poneku pesmu. Ako su mi deca hteli da slušamo utakmicu, to je posebno trebalo da se zasluži, jer, Bože moj, troše se baterije. Radovan Rale Jovanović je neumorno radio na svim poljima da ljudi ovoga kraja, a posebno mi i njegovi učenici, vidimo, čujemo i opipamo sve što je u knjigama napisano, da se uverimo da je stvarnost to što piše u knjigama, što čujemo na radioaparatima i omoguće nam da vidimo i na televizijskom prijemniku i utakmice i spuštanje prvog čoveka na površinu meseca 27. jula 1969. godine. Rasli, učili, radili, igrali se sa njim i, izvinjavam se, treba. I pored njega od jutra do uveče. Mnoge goleti prljage pošumili, mnoge puteve popravili, mnogo vode sa njegove česme popili. Zahvaljujući njemu, mnoge želje su nam se ispunile da postanemo uspešni, familijarni ljudi, puni sećanja i znanja koje smo kao klicu iz ovoga mesta i od ovoga čoveka ponijeli. Veliki broj ljudi širom Srbije i bivše Jugoslavije ovde u Strmcu u večernjoj školi stekao osnovno obrazovanje. Hvala gospodinu direktoru Radovanu Ralu Jovanoviću što nam je otvorio vrata znanja, otvorio vrata pravog života da živimo ponoseći ko smo i odakle smo. Znamo šta je blejanje ovaca, rika krava, zavijanje vukova, urlanje medveda, lavež pasa, sevanje munja, udar groma, lepota vatre, toplina sunca, nemilosrdno zime, uporne kiše, dosadno blato. Sve to je bilo sa oskudnom odećom i obućom, bez krova, bez strehe, bez toga sijena da nas bar malo zaštiti. Tad smo mislili da je ovo pakao, a to je u stvari lepota prirode.
To smo uspeli da spoznamo zahvaljujući njemu, čoveku koji je znao da ceni i poštuje prave vrednosti i nauči nas da cenimo i volimo svet oko nas. I ovaj današnji gest da promoviše knjigu Tragom sećanja, baš ovde i na ovom mestu, čini ga velikim čovekom. Velika dela ne nastaju na velikim mestima, već tamo gde ih najmanje očekujete. Još jednom veliko hvala u moje ime i ime građana ovog kraja. A kako se desilo da Radovan te 66. godine dođe ovde u Strmac, verovatno će vam on to kasnije reći. Bilo je sigurno teško, ali kao što tamo stoji u knjizi, bilo je izazovno. One tamo ravnice gde je imao ponude, bile su ipak manje izazovne za ono što nije znao, čak nije znao ni gde se nalazi taj Strmac. Bio je negde blizini Rudog, u opštini Priboj, nije znao da je to na planini koju će kasnije zvati svoje Javorje. Evo ga posle 50 godina ponovo na Javorju, tragom svojih sećanja. A sada čovek zbog koga smo se danas ovde okupili. Legenda ovog kraja koja živi i na sreću hoda. Radovan Rale Jovanović. Dozvolite da se minutom ćutanja oda pošto onima prostitucijama koji su ovde radili, a danas nisu bili živi. I mnogim mojim učenicima koji su, nažalost, završili svoj život kratko. Slava im. Danas, kad sam pred vama prvi put, da vas prvo pozdravim, da zahvalim što ste odvojili svoje slobodno vreme, ako ga uopšte imate, da bi se malo podružili. Jer zađo smo vreme urzano ritma života, pa nam druženja postaju sve ređa, ali i skoro nikakva. A nekad, veoma bliski, brzo se zaboravljamo. Ipak moram da dam jednu opasku. Mnogi Pribojčani koji idu u Kragujevac svojim kolima i autobusom Janjušević prolaze pored moje kuće u Mrčevcima, ali ne svraćaju. Znam da žure. Ali bi mogli svratiti ni minut dva, jer za starije čoveka najveća je nagrada doći mu na čašu razgovora. Eto, ja moram dok doći u devetoj deceni svog života i dođo, pošto sam prozvan da dam odgovor na mnoga pitanja na koje nisam učinio na svečanom otvorenju spomen česme na Jarobru. Dakle, da pojasnim šta se sve to dešavalo, radilo i gradilo u Strmcu pre pola veka, kad sam se ja slučajno nađo na ovoj tromeđi. Ja sam izgubio prvo dete u Jadnji kod Bjeljine, Rade je rođen u Beogradu kad moja se majka porodila, ali mojoj supruzi umrla je majka baš na istoj klinici u Beogradu i ona mi nije bila na sahrani. Ja sam otišao u vojsku jer me Janja, gde sam bio najbolji prosvetni radnik Tuzlanskog regiona, predložila za kulturno-prosvetnog poslanika Savezne skupštine, ali nisam služio vojsku. Ajde, odem u vojsku dok ona se porodi. Bio sam najbolji vojnik u Pirotskom puku i predložili su me za majora odmah tamo da me aktiviraju. Međutim, vratio sam se ili ja sam jedino dete mojih roditelja i došao sam kući ili sam 58. prvi Jugoslavije ostvario 7 tona pšenice na hektar. Prema tome što su neki mislili da sam ja, da sam došao ovde što sam morao, nisam morao. Međutim, moja supruga, ja sad dolazim u Mrčevce, svi me čekaju, imam opštinu, imam Orlovac, fudbalski klub, imam školu, ali ne mogu ženu da zaposlim. A ona mene kaže, znaš šta, ajmo jednu godinu dana samo dodemo da se izduva, jer nije bila na sahrani svoje. I ja slučajno stavim u politiku oglas, a onda je bilo mnogo desetine struke, baš matematike. Mi smo bili strašno na ceni. Nama je kladnica davala po 100.000 samo da dođemo u tu školu, izašao je zakon o obavezama svogodišnjem školovanju i to je bila trka za nas. Ja raspisujem konkurs u politici 36 telegrama. Ali postavim
bračni par, matematika, fizika, hemija, to smo mi studirali. Uslov je da škola obezbedi manji stan ili sobiću neku. I pojavi se telegram iz Strmca. Napravljena stambena zgrada u Strmcu, planina, vi divno, ali kad budete dolazili vozom, dođite pre Priboja, siste u Rudo i tu će vas čekati direktor koji stanuje u Sjeverini. Ljutomir je bio direktor dole, ovde mu škola. Neispavani, dolazimo u Sjeverin, ceo dan čekamo da izađemo u Strmac. I pre samo veče dolazi vozač predsjednika opštine Abida Polimca, Husein, čime se prezivao Dedalić, i predveče krenemo. Hajde uzbrdo, mašina se pregrela, moralo kod Draga Jasimovića da sačekamo malo, hoće mrak. Izađemo na Kotu Zekov grob. Stanem ja, Ljutomire, gde ti je škola? Slušaj, kolega, pala bukva, nismo mogli da dođemo. Vidim da me laže, ali sa šta ću? A držim njega od 9 meseci, čoveče, prvo smo izgubili. A Ljutomir kaže, pa evo odmah iz ove šume. Jebem ti djavola i šumu, kilometar od ozgo žena, pošla u ekser s stiklama, nabija, ne može ti siđa, držim dete. Ja se okrenem, e sad ja moram da ispričam sa to, izvinjam se. Kažem šoferu, stani čoveče, ću da vidim gde je škola. Prođo smo samo 20 metara kroz rastinje Filipove šume, upali kola i ode. Hu jebem ti, ostao grekol, sad imam djeću. Siđemo ovde kroz šumu, kroz Miloševića, ovoga što je tamo sad ova sprema. Prođo sam malo kamen, sve ovako strme, stepenice, trse, zagranje, izađemo ovde. Ni škole, dom, ni stambene zgrade, tek se pravi. Oj. Ljutomire bre, deću noćas, paš kod Kusevog prodavca ili Dragiše? A gdje te kusu, ili odmah ovdje još brda? Pa i rekao si mi odmah treba kilometar siđen, posle tačno 847 metara kad smo vodu vukli ovamo. Aj ko Dragiše, odemo tamo, uđeš u sobu sa drvenim krevetom, slamarica, ništa više, nema stolice da sedneš, nemaš gde da ručaš i još da držimo vrata celu noć. A zašto? Ulazi džed Mitar u težanim gaćama, nakon sam. Je li bre rekao, ima li ovde vukova, ne vredi mi više nikako iskustvo, sudarim se sam sa sobom, šta ću dalje, Bog te, ja držim dete. Gde dođog, nema ni prodavnice, nema ni puta, ni saobraćaj, ni telefona, ni zdravstvene zaštite. Ima li vukova, slušaj, veli, ti kurjakovi su odavno i nema, istrebljeni su, a gdje kad naljegne poneki medved? Ja sam to pričao u Beogradu, to su seminari pali kad sam jadro. I ja morodog da držim vrata sa ženom celu noć. Zašto? A došao vol, lego pred vrata i frkće i misli medved, jebem ti. I drugu noć ne sparat. A sad kažem što sam došao iz danas iz posebnog razloga, može se reći dobio priznanje, neku satisfakciju, što sam se 4. godine bežaći od Nemaca pored Morave, bežeći kao zec od lovačke puške, kad sam pio nevarno mleko od majke koje mi nam uzelo, nije smelo se založi vatra, zarekao se da ću biti human čovjek, jer ću onda biti tek bogat, jer ću svoje bogatstvo, što mi sinovi kažu, mogao si napraviti fabriku, koji će mi to Bog, nego ovaj, da pomognem narodu i onda ću biti bogat. E ako niste vidjeli najsrećnije čovjeka, to sam ja, ja sam i napravio najbolji dom, u domu, u Zagorcu i tako dalje. Samo da vam kažem ovo što još moram da kažem, prihvatio sam zaista najteže uslove.
5000 dana i noći u Strmcu, 6 godina otkačen od sveta, snegovi onda veliki, moram da ustanem u 2 sata u noć da bi stigo u 5:10 na voz u Rudo. Grejem ženi leđa i ona se okrene, to ne osta do zore, pa moram da stignem još, ako stignem u Priboj, još je mrak, čekam dok svane da rešavamo probleme. Interesantno, ovo sad ovi iz opštine treba da znaju, da najteži put koji se ima od Strmca do Rodov, ja sam naknadu za ovo službeno putovanje 44 dinara. Vujo zna da je stajala ona tablica, u severu piše Strmac 22 km. I to me čudi danas dan je da opština donosi odluku dinar pešačenja po kilometru. I kad ja odem na skupštinu u Priboj, ona blagajnica koliko kilometra, ja kažem, izvineš, zajebi, to nema ni paklo cigara. E sad kad me pitaju ovo, normalno pa sam rekao, kako si rale? Ko majkom propade zadnji trap i nosač. Na kojim kolima? Na meni. Snimio me Duško sad kod ortopeda, kaže, otišli kukovi sve, sad mi traži da mi zameni nova kolena, ma neću da nosim nova kolena, razumeš. Mislim, ja sam imao ponude i sad, da vam ne pričam gde sam sve mogo raditi. Ali sam bežao od rukovodeća mesta i ovde sam, ja sam radio večernu i sve ispašavao, kad bi imalo 13 učenika, došli iz Beograda, sukida škola. Ja idem po selu da žensku decu ubacuju ili samo muškarčići. Drugo, donosim lampu ja da pišem, noći pišem što je moj stric lovio na Moravi ribu, da ostavim večernu nastavu ili škole, za nje nije bilo. Ja sam došao da se formira osmogodišna škola i krene 18 odraslih dečaka jer nije bilo ženske dece. I sad znao sam, jedino mogu kao human čovjek da se ostvarim kao prosvetni radnik. I kad sam ja došao ovde, ja to moram kažem Borisu sad ispred opštine, mene je strahovito čudilo, država se gradi, FAP, Inko, Polijester, 12. januar, ovaj kraj nema ni put, njihov je put kozja staza, konj sa samarom i još da gazi danju i noću i još da ide u Rudu da proda neko kilo krompira. Jedna žena mi rekla, e Rale, nisam ti danas zaradila ni cesu kafe. Jedina mogućnost da sam se morao, sad ja se izvinjavam malo za sebe, shvatio sam da jedino mogu da obogatim kraj da i školujem decu i da idu u krajeve gde se može pristojno živjeti. I zato sam išao i na jedno i na drugo. Ali 70. se gubi škola ponovo u Strmcu, nema direktora, 2 učitelja, nema ide sekretar iz škole, ja sad, mene sad biraju, došlo iz opštine da se bira vrši dužnost. A ja sam dotle sve to radio, nisam bio. A rukovodeća mesta mi nisam. Međutim se, a ja krenuo sa suprugom njega 5 godina da upišemo tamo u preškolu, se vratimo u naš kraj. Ja hodem, ode škola, Bog. I ajde do juna. Sad avdo mene nalazi da me spasi, jer znaš šta sam uradio. Nalazi Bačka Vujoševića Pljevaljca da pravimo, da spasimo školu, samo može da se pravi škola, pa da se, da opstanak. Ali treba da se obrati lokalnoj sredini 50% da lokalna sredina spremi. Ovi ljudi nemaju ni sebi da pomogu. I sad da vam kažem, zahvaljujući ovome, kad je gradnja na licitaciji dala 54 miliona plus 10%, 16 miliona, izgradili smo školu za 33 miliona, najjeftiniji i najlepši objekat u Jugoslaviji, na poklon Strmcu, da ništa nisu morali da ulože. Ali sam sa ženom kupio ja plac za ovaj od Miloševića, 590.000, ja smo žena platili plac. Ne može ljudi da skupim, skupili 260, ja sam do 850 morao. I napravio sam onom betoniru i podrum sve za direktora
zadovoljan, ja jednako ću da idem, ne zadovoljim direktor. Kako raspisujem konkurs, kako dođe čovjek, nema stana. I ono što napravio, sa decom sam uvojao vodovod i kanalizaciju. Ako se zna da smo 15 godina ulagali u stambeni fond, ja sam mogao to zaključen da mi bude... Ne, otišla i Ada je otišla sa 5 godina po Javoriju, amortizovana kao da je bila osnovno sredstvo škole i ovo. I kad sam pošao, kolega mene kaže, Radovane, kako ideš? Ti si nedefinisan čovjek. Znaš šta mi je Bindiću žalo? Što mi je čovjek doneo Karađorđevu sablju i zaboravio sam da je ponesem, ali vi ste posle maklo i ko je maklo ne. Pa Bindić poče za uspomenu da ponesem. Ali sam otišao, sada vam kažem. Ja sam kupio staru kuću, osim zidova ništa. I nemam drva, i rekao, kad bi rekao ovima, bi mi doneli sad 100 kubika, gdje da tražim, sada mi dođu ljudi da donosim. Oni u školi, žena na trećinu, ja na birovu. I svake subote odem roditeljima da pomažem, u nedelju zna se sira, kajmaka, jaja, mesa, dolazi da se meni. I upadam u dom za nezbritu decu i neće da pravi Kragujevac. A mi u potrebu centra, 6 puta u ministarstvo, ko što sam za kuhinju, ne da Miloš Četković kuhinju. Ja mi poslovni voz pravo u Beogradu Nemanjinu, izvuku sa 40 miliona da pravimo ovde, ovo je najugroženija deca, dole ovde kuhinje, da i roditelj možda mu da nešto, ovaj ne može bombonu da da detetu, još pešač 80 kvadratnih kilometara gledaju, pa nije to ramazanski post od mesec dana, nego je to 10 meseci. Izvuku sam i to, izvuku sam i dom i proglašen je najboljim domom u Kragujevcu, to je druga priča, ali najteže što sam doživeo, da odgajam tuđe dete, o kome moram da mislim i o zdravlju, i životu, i u obrazovanju, u procesu prevaspitavanja, jer to dolaze deca koje su već naglo za poruke. Čak sam morao da imam Hrvatski Karlovac da se obučim za drogu, da tačno ga procenim i da ga eliminišem. 16 sam izlečio, troje nisam mogao. I otišlo je. Ali je taj dom proglašen Instituta za sociopolitiku, najbolji dom. Ali kad sam počeo da radim, moram onda kažem, ja dolazim kući, Duško mali, sedmi razred, rekao majici, neću tata da bude tata drugoj deci. Čim sam čuo, polazi radi. Ponesite bombonu i žvaku deci. Od danas idete da branite boje doma u svim sportskim takmičima i sve su bili. Moja žena, kućene poslove, odlazi na nastavu, uveče dolazi, jer oni jadnici često i ne slušaju nastavu, morali smo sve da ponovo vodimo nastavu. I ona dolazi uveče da drži nastavu. I najteža me bilo noć, jer može ta deca da me iznenade, ali sam dobio decu koje su u mene videle poverenja, da oni brane sad svoje drugove, da mi ne naprave neku glupost. Spasio sam 6 ubistava i 2 ubistva. I zato je dom bio najbolji u Jugoslaviji. A u drugim domima šta se dešavalo? Samo da vam kažem, ja sam ovde u Javorju sebe prozvao da polažem najveći stručni ispit koji bi polagao jedan prosvetni radnik. Ako su me zbrzili, ono 12 dana me strpali u Prijepolje, u zatvora, zna se zašto i kako, to moram da kažem. I kad sam izašao, ne mogu da radim. Ne mogu da uđem u školu, samo u nastavu. Ja sam vodio jedini direktor koji je vodio nastavu. Ponedeljak, sreda i petak bilo je za Priboj, utorak, četvrtak i subota bila radna, ovdje sam radio. I 2 godine sekretarske poslove. Došao, ja neću se vratim, januar, postala mi žena sama sa njih dvoje djece, crobljen snego, ne može se izađe. I odem ja u Mrčevce,
Moji se začudili, otkud, ali došao si neš da do, više ideš tamo neš. A žena kaže, vraćam. Sam ne može. Što se vraćam? Pa tamam posla, šta smo uradili za taj strmac, sad će ispasti da smo probisveti. A možda... I kazat će ti naš narod, nisi džabe bio u Prijepolju, dođuš u pritvoru, oni kažu zatvoru, Prijepolju. Vratio sam se, otara me kod narodnog psihijatra, odem u Beograd, svi me teraju, beži iz tog kraja i tako dalje. Došao i tu, sedim u sobici, tri čoveka odavde, moram još ovo da kažem. Došli sa tromeđe ovde i kažu, Radovane, dobro što si izašao, spremili smo se da idemo u predopštinu da protestujemo, ali si brzo izašao. Majku mu to me malo drno. Silazim u Priboj i ulazim u obično, kako ovi sad rade, ne znam, ali političari su dođu na doručak i ceo dan su u hotelu. Ja zavirim kad direktor jednog frizeca, već odi vamo, ali sedi s ovima s kojim neću da se pitam. Kaže ovaj, dolazi vamo. Ma čekaj, neću. Uzem stolicu i daj da je konobar, znali su svi da pijem rakiju, zato ću sam malo me grlovo. E sad da vam kažem ovo što je bilo glavno. I on kaže ovima, je li to materina što zatvoriste ovog pogrešno poštenog čovjeka? Kaka bruka i sramota. A zatvorio me čovjek, imao samo vozački ispit i još smo godiš u školu. Dugujem mu veliku zahvalnost. Kad sam iz Rudo krenuo peške uz Javorje, kažem, zahvaljujem direktoru poliestera Gogalić Mekvedu Meši. On mi je dao snage i sad ću tek da završim onaj najteži stručni ispit što čuva je da u najavolju. A sve u cilju. Ja sam radio bezuslovno, mene ne nagrade nisu, a sve počelo Uroš Stanković kad je predao za najuređenu školu. A sve u cilju da pomognem to narodu koji je plaćao težak danak svoje prošlosti i za vreme ratova i posle njih, sve te torture, maltretiranja, pljaški, lišavanje života nevini ljudi. Dakle, shvatajući da je ta narod tromeđe mnogo toga doživeo i preživeo i bio najproganjaniji, najmučeniji, najparćeniji, ali pre svega najsiromašniji, ostavljam da čami na tom prostoru, prepuštam sebi da živi kao neki živi stvar u rezervatu. E pa ljudi, vada me jasno imajući vidu moje životno opredeljenje humaniste, da je bilo vredno svih tih mojih napora i zalaganja, pa i tog materijalnog ulaganja, pa i tog mog auta koji se potuši kao da je bio osnovno sredstvo, rekao bih, školite. Prema tome, živeći i radeći Njavor, imao sam uvek na umu misli mog strica Mijata, koji jednom prilikom reče, sinovac, ako si nešto uradio, a duša ti se odmarala, bilo je vredno živjeti. E sada znate, sve što sam radio, doživio sam da mi se duša odmarala. Jer je bilo vredno što sam tako i za koga sam radio. Jer mir duše nema cenu. Ono što me raduje što u Priboju ima sve više humane ljudi, daleko više nego u drugim mestima. Gledam televiziju u Priboju stalno i dođe mi od sreće da zaplačem. Kad se radi džamija, eto je pravoslavaca u Šajkačama. Kad se radi crkva, eto je Bošnjaka. Pa ljudi, da li je došlo vreme da se osvestimo jedan put toj zabludi, ali tom saznanju, neznanju, kad su nam drugi poturili da nam je komšija, pogotovo drugo vere, najveći neprijatelj, on je tu da nam uvek pomogne kad nam je najpotrebnije. Bez ljudi čovjek ne može. Da smo komšnijama obrastali i za sitnicu ne bi prošli vek pomagali dušmane. I još gore, kad su nam
poturili da je zemlja siromašna, pa idi u sve da gradimo tuđe zemlje. A naša zemlja koja ima najviše hleba i vode, što i ne treba, bogata zemlja. Ako sam 58. stvario prvi Jugoslaviji 7 tona pšenice na hektar, pokazao sam da na 6. klasi ovde može voće i malina, pa se radujem tim tonama maline koji ide kod našeg uja dole u Jadru. Ipak mnogo žalim što dali smo ogroman posao, pomogli smo najviše opštinu sa ovim pošumljavanjem i što sam ja morao puteve da radim, trebao je pešo da nas dođe, nema ga. I ovaj dalekovod, ja sam sam ovo snimio sve i tako dalje. Ali, da sam znao da ću vratiti u domu za nezbrinutu decu, vodio bih pre ovde na Javorje nego na Koponik. Ali ja sam i tražio da ovde da pravimo gore, jer ja sam znao šta ću da radim i bilo bi asfalta. Ja imam ljudi. Morate dodajte negde gde može da vas neko pomogne. Ali propalo je. A čudi me da je Aldo rođen svega 200 metara ispod Sabora. Oni su prodali ovrcima, nisu hteli. I na kraju, da ponovim, dugujem veliku zahvalnost građanima Strmca što me povratiše na Javorje, kad sam mislio nikad neću doći, kad je to, taj Priboj dobio takav sunovrat celokupne privrede, a i mnogi dešavanja ovde što su bili. I time učiniše da mnogo toga se sazna i ne pušti zaboravu. Jer kako sam rekao, mnogo sam toga prećutao, jer ja nisam želao nikad o sebi da pričam. Ali me posjetiše da sam baš na Javoru i Tromeđi doživio još jedno životno iskustvo. Da se mnogo toga može učiniti i kad se ne može, a onda se uradi nešto što nismo mogli da pomislimo. Ako nešto kažemo da ne može, pa odustanemo, ne učinimo ni ono što je moglo da se uradi. Dakle, danas sam došao jer sam obećao na otvoru česme na Javorju, kad rekao da to nije mesto da ja držim govor ili izgradnjom tog znamenja sve rečeno, ali ću da ću podneti izveštaj da pojasnim šta je postaklo građane, posebno učenika i redovne večernje nastave, da se podigne ovo znamenje na Javorju. A na vama je da procenite, pa i ocenite da li je ta gradnja spomen česme bila opravdana i na njoj da se upišu naša dva imena. Hvala što ste me saslušali. Živi, zdravi i veseli bili i dugo mi poživili. Sad sam ovo da ste... Inače su moji sinovi najveći humanisti i oni su u domu donosili sve deci za novu godinu i za sve itd. Hvala Radovanu na ovako iscrpnom izveštaju. I možda bi to bolje uradio predsjednik Skupštine. Ja moram ovaj skup pitati da to potvrdimo aplauzom, ne moramo dizanjem ruku. Da li se usvaja izveštaj? Hvala Radovanu još jednom za sve što je učinio za Strmac i opštinu Priboj za ovaj kraj. Hvala mu što je to sve pretočio u knjigu i što ćemo moći da je sačuvamo tragom sećanja. Hvala njegovoj porodici koja je imala razumevanja i hvala Visokoj školi akademskih studija za menadžment i ekonomiju što je izdala ovu knjigu vlasništvo Duška Jovanovića. Hvala vam i što ste omogućili danas Radovanu da ponovo bude sa nama. Bez vaše pomoći on danas sigurno ne bi bio ovdje. Vama svima hvala što ste danas došli. Znam da niste morali, ali ste želeli. Hvala vam i hvala onima koji nisu mogli danas da dođu, a imali su želju, a znam da ih je zaista mnogo. I poštujte onaj amanet Radovanu. Vraćajte se u Strmac, dolazite na Srpsku planinu, na svoje Javorje, ne dajte da zaraste ni ova škola, ni vaša sela. Ne dajmo da ponovo civilizacija
napusti ovaj kraj koji je Radovan sa svojim saradnicima ovde doveo. Da biste imali ovu knjigu, Radovan će danas svima podeliti zajedno sa svojim naslednicima. Pročitajte je i čuvajte ova sećanja u svojim srcama, kao što Radovan čuva naš Trbac u svom srcu. Hvala vam lepo, živeli, ovo je porodično druženje na Javoru porodice Jovanović. Brate, otišao je da.